Na inicijativu policijske uprave u Pirotu, a na osnovu sporazuma stalne konferencije gradova i opštine i Ministarstva unutrašnjih poslova, Gradsko veće Pirota donelo odluku o formiranju Saveta za bezbednost grada Pirota, koji ima 15 članova. Policijska uprava je nosilac ili jedan od glavnih nosioca ovog projekta, a glavni učesnici su grad Pirot, odnosno Gradsko veće, kao i druge institucije koje u čiju nadležnost mogu da se svrstuju, dakle, ovaj sistem bezbednosti sa svim rizicima koje to nosi. Dakle, to je centar socijalni rad, pravosudni organi, škole, udruženja građana, zdravstvene ustanove i tako dalje. Ovo telo, Savet za bezbednost grada Pirota, imaće ulogu da pojača sistem bezbednosti u gradu u domenu svoje nadležnosti. Mi se, dakle, nećemo baviti onim što se profesionalno bavi policija, pravosuđe, centar socijalni rad, ali ćemo pružati podršku svim institucijama koje jesu nadležne. U toku izrada strategije za bezbednost i akcionog plana, prvi zadatak je bio da se prepoznaju rizici, zato je urađena anketa. Na osnovu prvih istraživanja može da se kaže da je Pirot bezbedan grad. Jer videli smo na osnovu istraživanja javnog mnjenja koje je vršeno tokom leta i jeseni u gradu Pirotu, da treba više posvetiti pažnje vršnjačkom nasilju, nasilju u porodici. Dakle, to je ono što postoji, mada Pirot spada u red gradova u Srbiji koji je jedan od najbezbednijih. Preko 80% građana Pirota se osjeća bezbednim, a svega 4% nebezbednim. Dakle, imamo i jedan deo koji se delimično osjeća nebezbednim. Dakle, visoka cifra u odnosu na ostale gradove u Srbiji. U rad Saveta za bezbednost grada Pirota uključena je kompanija Tiger Tires, koja se kao društveno odgovorna kompanija zalaže za borbu protiv svih oblika nasilja i promoviše zdrave stilove života. Tiger Tires je donirao 118.000 dinara za nesmetan rad Saveta.